Porodilište u okviru KBC Zvezdara funkcioniše po sistemu baby friendly, što znači da su od prvog dana po porođaju do odlaska kući mama i beba zajedno. U želji da majke koje ulaze u naš program dobiju što više informacija tipa šta se radi u ovoj kući i šta mogu očekivati od nas, još od 2000. godine, kako smo otprilike startovali sa ovim programom, oformljena je na našem odeljenju takozvana škola roditeljstva. Na tim prvim uvodnim predavanjima mi njih upoznajemo pre svega. Dajemo im podatke o kući u koju dolaze. Trudimo se da ih provedemo i to uglavnom realizujemo kroz porođajnu salu i odeljenje gde će svi ti za njih jako bitni trenuci biti i realizovani. Jer polazimo od činjenice da ako ulazite u poznatu sredinu, sve je lakše. Za uspostavljanje emocionalne veze između majke i bebe veoma je važan prvi kontakt koji se u ovom porodilištu dešava vrlo brzo. Mi se trudimo da on bude što ranije. Praktično, neposredno posle rođenja, presecanja pupčane vrpce, beba se gola stavlja na kožu majke. Znači, to služi prosto za jedno prvo upoznavanje majke i bebe, a ima značaja i za normalnu kolonizaciju bebe normalnim bakterijama sa majčine kože, što sprečava infekcije, ubrzava zarastanje pupčanika. A ubrzo, nakon prvog kontakta, odvija se i prvi podoj. Pošto je beba gola i njoj je jako hladno, ona je mokra, to nije praktičan trenutak za prvi podoj, bar je to neki zaključak i neko naše iskustvo. Mi bebu odnosimo u prostor za novorođenu decu, gde se beba briše, ne kupa, oblači u toplu odeću. Oko majke se završava to treće porođajno doba, a posle toga bebu nosimo majci na prvi podoj koji je još u porođajnoj sali. Ti prvi sati života su ispunjeni adrenalinom, uzbuđene su majka i beba i to je trenutak kad je majka spremna i kad je beba spremna. Ona je budna, njena su sva čula izoštrena, čulo dodira, čulo mirisa, to su čula koje su bebi najvažnija i ona vrlo rado prihvata dojku. Jutro sam se porodila, ovo mi je prvi podoj, jako sam srećna i zadovoljna, bebu sam brzo dobila, dojenje ide super. Beba je prihvatila odmah smo ostvarili kontakt, osjećam se super, znači mnogo. Hormoni pomažu majci da se emotivno veže za bebu, daju joj snagu da ispunjava materinsku ulogu i da se uspostavi zaštitnička funkcija prema bebi. Ukoliko je prisutan i otac na porođaju, čime mu i težimo i čime se dičimo kao porodilište, onda je to zaista jedan potpuno idiličan trenutak kad su majka i beba na tom prvom podoju. Znači, trudimo se da to bude u roku od sat ili dva posle porođaja, dok je majka još u porođajnoj sali. Posle toga majka odlazi na odeljenje, smešta se u sobu i mi bebu odnosimo majci, znači beba nadalje sve vreme sa majkom, ukoliko ne postoje neke značajne zdravstveni problemi, naravno, koji su prolazni. U slučaju carskog reza, ako se operacija vrši u opštoj anesteziji, potrebno je nekoliko sati dok se majka ne probudi i vidi bebu. Porodila sam se juče, porodila sam dve devojčice koje su iste. Obe imaju istu kilažu i dužinu i iste su. Juče, nek dva sata posle operacije su doveli. Jedna sam čekala da ih vidim. Mi se trudimo da taj period bude što kraće, znači dva, najviše do 4 sata, gde se beba donosi majci u odeljenje intenzivne nege gde je ona smeštena i gde se, znači, prvo vrši ta identifikacija i praktično upoznavanje bebe koju majka do tada još nije ni videla i prvi podoj. Posle toga se trudimo da beba dolazi bar dva puta dnevno kod majke i da se majka što pre premesti na odeljenje porodilja gde će taj kontakt moći da bude intenzivni. U ovom porodilištu prethodnih godina sprovedena je anketa koja je pokazala da zahvaljujući angažovanosti osoblja i ranom kontaktu majke i beba po izlasku iz porodilišta, čak 97% žena doji, u proseku 7,5 meseci.